Zdravo drugari, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal, moje ime je Igor i pratite kanal Igorove recenzije. Hvala vam puno što me pratite i podržavate, ukoliko niste pretplaćeni na moj YouTube kanal možete to uraditi, jako će mi puno značiti, hvala vam puno. Kad god pročitam neku dobru knjigu koja me nauči mnogo lepim i kvalitetnim stvarima i koja mi prosto zaista bude kao priručnik zapravo za dalji tok mog nekog stvaranja, kako što se tiče ovog kanala, tako prosto i života. U nastavku ovog videa ćete čuti i zašto to kažem. Nekako se nađem u neprijatnu i nezgodnu situaciju jer nekako znam da ću pre svega ostati nedorečen, a da ću s druge strane nekako onako, ne znam da li ću prezentovati to na pravi način i onako kako sam ja to zamislio pre nego što sam se uopšte da vam snimam ovaj video. Tamara Kučan je neko koji je vama vrlo dobro znan i prosto znana, pardon. Ona je autorka o kojoj se mnogo govori, pogotovo ovih dana, od kako je izašao njen 13. jubilarni roman. Iako kažu da je broj 13 onako dosta baksuzan, to za nju svakako nije, zato što čini mi se da do sada nije doživela toliko veliki uspeh i da je tolikom brzinom prodala svoj prvi tiraž kao do sada, kada je u pitanju njen novi roman Offline. Ja sam znao da će Tamara i ovog puta u svojoj knjizi nekako utkati dosta realnu radnju i prosto radnju od koje ćemo dosta toga naučiti, da će kreirati likove, prosto možemo se pronaći u dosta njenih likova i da prosto zajedno sa njima putujemo, da kažem, i da prosto budemo deo njih i da zajedno kroz njih učimo. I nekako sam se pogotovo u ovoj knjizi pronašao u dosta tih situacija, da sam se onako prosto zblanuo, onako prosto mi je bilo neverovatno da neko toliko, inače ona mene ne poznaje uopšte kao ni ja nju, onako da kažem uživo, samo smo online prijatelje da kažem, toliko mi je bilo čudnovato onako da kao da je prosto me na neki volšeban način onako magičan, kao da je pročitala ono što zapravo niko o meni ne zna i u toliko sam se situacija pronašao da mi je prosto bilo fascinantno. Inače, žanr koji posjeduje ova knjiga je dosta onako dinamičan, brzo se čita i baš je onako prosto puna je knjiga adrenalina, nekako uvek je akcija prisutna. Međutim, kada sam uvideo da zapravo Tamara toliko nekako iz srca je sve te reči i sve te divne rečenice da su došle od srca, iz duše, što se kaže, malo sam krenuo da čitam knjigu usporenim tempom. Uzeo sam olovku, uzeo sam papir i krenuo prosto da zapisujem sve one divne citate i prosto dijaloge, pasuse, kako god želite. I zaista ih je bilo mnogo. Ukoliko me pratite na Instagramu, znate da sam i tamo delio i da sam bio dosta onako, baš onako mi je bilo prosto drago i toliko su te rečenice nekako moćne i jake i da zapravo iz te jedne rečenice možete napisati sastav, eto da se tako izrazim, prosto neverovatno. I mislim da je Tamara ovom knjigom dokazala, ukoliko je bilo skeptika do sada, koliko je ona izvrsna autorka. I meni je drago, ja jako inače poštujem i van tog knjiškog sveta ovako kao osobu, jako volim ambiciozne ljude, volim ljude koji prosto nekako umeju i znaju da na pametan način ulažu u sebe. Ona je također snimač i direktor izdavačke kuće Urban Art i ceo njen oformljen tim ljudi je zaista onako od poverenja i dosta ulažu u nju, imaju poverenja u nju kao i ona u njih i nekako prosto ne može a da bude, da ispane nešto loše kada prosto imate sve to oko sebe. Jako mi je drago ovaj zbog toga. Njena knjiga Offline izgleda ovako. Možda će se Tamara malo začuditi, ali moram da priznam da mi se korice ove knjige ni malo ne dopadaju. Moram biti onako totalno iskren, kada sam prvi put došao u dodir s ovom knjigom, nekako sam bio totalno onako ravnodušan. Naravno, bio sam dosta srećan, dosta ushićen, jedva sam čekao prosto da zaplovim u tu avanturu od prve do posljednje stranice, da vidim šta je to što ove korice u sebi kriju. Međutim, danas, nažalost, korice igraju jako veliku bitnu kada su u pitanju knjige,
To mene baš toliko ne obraduje često puta, ali prosto tako je šta da radimo. I također moram Tamari da dam jedan prijateljski savjet da povede računa o kvalitetu korica, da to bude na malo većem, da kažem, nivou, zato što evo nakon jednog čitanja ove ivice sa strane su već krenulo onako da se presavijaju i ova folija da se odlepljuje, što meni jako smeta, zato što sam ja poznat kao neko ko zaista voli da neguje, da kažem, knjige, da vodi brigu o njima. Imam tu neka izdanja od iz 20. veka, a kada ih vidite, one prosto izgledaju kao da su tek izašle iz štampari, ali dobro. Inače, Tamara je takođe poznata po tome što prosto piše opširne knjige, obimne da kažem, debele kako god želite. I prosto fizički ovako su dosta izdanja Urban Arta onako teška i možda ponekad prosto ovakvi tipovi korica možda ne mogu eto da prosto izdrže da kažem to, tako da bih eto voleo da malo više povedu računa što se toga tiče. Inače, unutrašnjost knjige je dosta dobra, listovi su okej, čitljivo je, font je dobar, ima štamparskih grešaka, ali verujte mi da su dosta onako neprimetne, tako da ništa nije strašno. Iako meni te zvezdice na Goodreadsu apsolutno ništa ne znače, ja sam dao ovoj knjizi 4 od 5 zvezdica. Kada sam završio sa čitanjem ove knjige, bilo mi je potrebno dosta vremena da se onako, da kažem, sastavim i da prosto shvatim šta sam ja to upravo pročitao. Knjiga je zaista prepuna divnih pouka koje prosto svaki čitalac, pardon, mora sam da pronađe te pouke. I prosto čini mi se da negde, da je kad god Tamara Kučan objavi neku knjigu, da nekako kao stampedo par njih krene onako, da što pre dođe do knjige, da je pročita za jedno veče i da prosto, ej, ja sam pročitao knjigu, ali da li te ta knjiga nečemu naučila, mislim, možeš ti da slistaš nju i da pročitaš pod znacima navoda za jedno veče, ali čemu to i zbog čega je to tako? Svakoj knjizi koju sam do sada pročitao, pre svega sam joj dozvolio da me sama dozove, a kada bih je uzeo u ruke nekako, onako od srca bih joj se prepustio, jer mi je prosto, da kažem, pucala ta znatiželja šta se prosto prvenstveno nalazi u toj knjizi i koje pouke ću moći eto, da izvučem iz nje. Tako da, eto, to sam negde želeo da kažem, da prosto, eto, malo povedite računa, jer ne trebate trkati, da se trkate prvenstveno sa samim sobom i sa ostalim, jer to zaista nema nikakvu svrhu i nekako je beznadežno, barem meni. Što se tiče nekih drugih stvari, kada su se utisci onako slegli, ja sam shvatio da imam još par stvari, eto da kažem, a da su onako, ne mogu reći zamerke, već prosto prijateljski saveti pre svega, ali naravno nazivamo ih zamerkama. Kao prvo bih rekao eto da mi je u ovoj knjizi falilo malo više opisa i da me Tamara nekako malo dublje upozna sa karakteristikama kako glavnih, tako i sporednih likova. I također mi su mi falili opisi mesta dešavanja radnje, da to prosto vizuelno bude ili filmično malo onako upotpunjenije u mojoj glavi dok čitam to. Opet ponavljam, ovakvi tipovi knjiga gde je prosto adrenalin, akcija i sve to zastupljenost tu, da možda opisima nije to mesto zato što to nisu drame, to nisu, ne znam, nije istorijski romani, ali prosto ja volim to i prosto, pošto Tamaru smatram jednom od mojih omiljenih autorki, pardon, prosto evo da nje želim za uzrat da mi da nešto, znači upotpunjeno, totalno celokupnu sliku, da bi naravno to poštovanje i to poverenje koje imam prema njoj, da to bude još što onako veće, što opširnije i onako da bude zapečatirano, što bi se reklo. Druge neke zamerke koje ja imam da kažem u ovom delu, da mi je na delove bila dosta onako predvidiva radnja, da mi se kraj možda nije dopao, pogotovo 532. i 533. Nekako to mi je bilo suvišno i mislim da je Tamara to pogrešila što je napisala i objavila. Mislim da je trebalo onako kada život postaje narator, nakon dakle celokupne priče, nekako mislim da se trebala držati toga da sve bude veliki znak pitanja, jer iako je ona eto
obelodanila da će biti i online tu, ne samo offline, i da priča o Iris Marković, dakle, nije završena. Nekako mislim da je pogrešila, eto, što je sve nekako to stavila do znanja čitaocima, ali pobogu, to je moje mišljenje, eto, na koje imam pravo. Nekako u nekim delovima mi je davala celu sebe, a u nekim delovima nekako nisam mogao da imam poverenja u to što čitam, i to je bilo pogotovo, ne mogu reći od sredine knjige, nego onako jedna dobra četvrtina pred kraj, da kažem. Kažem, opet, dosta mi je bilo predvidivo. Ja ne volim kada to što ja zamislim da će biti, da se to zaista obistini na kraju. Ja volim kada me autor iznenadi, kada mi udari šamar, da tako kažem, i koji će mi reći, ne, neće biti tako kao što si ti zamislio, već će biti drugačije. Ali dobro. Tako da mislim da sam negde onako okvirno rekao sve moje zamerke, i ukoliko sam nešto, eto, zaboravio da kažem, spomenut ću to na Instagram story. Ukoliko me ne pratite, ostavit ću vam sve u opisu ovog videa. Da se sada upoznamo sa likovima. Što se tiče likova, nema ih toliko, da kažem, puno, ali je svaki tu s razlogom, svaki je smislen i svakome je mesto tu. Upoznaću vas prvo sa Vladimirom, koji je direktor policije i ujedno je glavni muški lik ove knjige. I ujedno moram priznati da je on po meni najiritantniji lik, i nekako uopšte nisam mogao da imam poverenje u njega, i nekako mi je bio toliko antipatičan, i nekako uopšte se nisam osjećao prijatno kada sam čitao, da kažem, te njegove pasuse gde je on prisutan ili dijaloge. Nekako se nisam osjećao lepo, iskreno. On je, iako ispunjen čovek, iako je roditelj, on ima jedan brak iza sebe, iz tog braka ima kćerku Katarinu. Ta devojka je dobila ime Katarina po jednoj ženi koju je on nekada voleo, koja je, nažalost, izgubila život. A Milena je njegova bivša supruga, koja je bila drugarica od te Katarine i od svih, eto, od toliko žena, od toliko živih bića, on se baš zalepio za nju, gle čuda, i zbog toga kažem da je, da su prosto knjige Tamare Kučan dosta onako realne, ukoliko me razumete. I nekako, ne znam, on mi je onako dosta nesrećan. On je, eto, da kažem, ima tu funkciju u policiji, i on je nekako uveren da njegove kolege, pardon, njega baš toliko ne vole i ne poštuju, jer su oni želeli da zapravo Vladimirov višegodišnji prijatelj Miodrag bude taj koji će biti direktor policije, koji će, eto, zauzeti mesto, da kažem, u toj kožnoj fotelji, ali, eto, on je, dakle, izabran da bude to. Nekako mi je totalno onako, ne znam, kažem, opet, baš mi je dosta antipatičan, i nekako, ne znam, ne znam. A znam da ga mnogi od vas vole. Glavni ženski lik ove priče je Iris Marković. Negde je moje mišljenje da je ona jedno nesrećno, neshvatljivo dete, usamljeno. Ona je, nažalost, na svet došla, ne tako da kažem, lepim i prirodnim putem, ako mogu da se izrazim tako, zato što je, nažalost, njena majka Spomenka bila silovana, i iz te tragedije se, to da kažem, rodila Iris. Kada sam već kod Spomenke, moram priznati da mi se ni njen lik nije toliko dopao. Nekako mi je jako podmukao lik. Nekako sam imao osjećaj, znate, onako kada, na primjer, treća osoba posvađa dve i onako sa strane gleda kako se ove dve tuku, kako se čupaju za kosu, kako se vređaju, a ono onako podmuklo to gleda sve sa strane. Nekako sam imao takav utisak. I ne mogu možda toliko da je negde krivim što tokom čitanja knjige uopšte nisam osetio, da kažem, tu ljubav roditeljsku prema Iris, kao i Iris prema majci. Negde, eto, mogao sam negde i da je razumem. Tu imamo i Ljubomira, koji je očuh od Iris. On je takođe jako simpatičan i veoma drag lik. On je, čini mi se, osoba koja onako baš duboko poznaje Iris, i nekako od ranog detinjstva, kasnije kad ona bude bila tinejdžerka i odrasla osoba, nekako je on tačno, čini mi se, najbolje poznavao, i bio je nekako pravi, onako iskreni prijatelj i savetodavac, ako mogu tako reći. Nekako je znao sve njene vrline, sve njene mane, i ko je zapravo ona i kakva je. Tu imamo Aleksu. Aleksa je takođe
veliki deo Irisinog života i veliki deo ove priče. On je takođe mladić, dečko koji ima svoje neke snove, svoje ciljeve i koji, eto, teži ka tome da ih ostvari. Imamo Shailu, to je, eto šta sam zaboravio da kažem, da mi se takođe nije dopalo jer mi je nekako ta ljubav i to drugarstvo sa Iris nekako mi je dosta neuverljivo bilo, jer nekako mi je prebrzo Tamara njih dve spojila i nekako mi je bilo sve to nelogično i nekako, ne znam, mirisalo mi je to nekako, dosta mi je bilo, kažem opet, ponavljam, neuverljivo, ali dobro. O njoj ćemo nešto kasnije, ali kada sam već je to spomenuo, ona je, da kažem, izgrađena youtuberka koja se bavi make-upom, dakle ona je tu dugo, ima svoje fanove u toj, dakle, online industriji, da tako kažem, ima puno saradnji, poznata je, popularna, tako da, eto. Imamo Stefana. Stefan je takođe dobra prilika današnjeg društva, tačnije dobar primer, pardon, kada neko ima novac, kada ima moćne i uticajne roditelje u vidu političara, biznismena i svega ostalog, i on je taj koji Iris ponižava, koji je omalovažava, koji prosto je fizički iscrpljuje, onako iskorišćava, ali doći će vreme kada će sve to doći na naplatu i kada će se uloge promeniti. Ne znam da li sam zaboravio na nekog bitnog lika. Miodrag i Olivera su takođe deo policije. Imamo tu još neke, ovako mislim, sporedni likovi, ali čini mi se da sam negde napomenuo sve ono što je bitno za ovu priču. E sada, Iris je osoba koja radi dva posla, koja nije toliko zadovoljna sobom, nije, da kažem, financijski toliko ili materijalno toliko situirana. Svako od ovih likova ima neki svoj san, Ljubomir, na primjer, da otvori svoj salon, da postane frizer, svako od njih teži ka nečemu, međutim, problem je novac. Iris, iako radi dva posla u butiku i u mrtvačnici, verovali ili ne, ona prosto od života želi nešto više, nešto moćnije i prosto želi da zgrabi sve to dok je vreme i da prosto iskoristi priliku. Ona želi da postane slavna youtuberka i da osnuje i otvori svoj YouTube kanal pod nazivom Mist Iris i da na svom kanalu priča o teorijama zavere, o nerešivim slučajevima i da prosto priča o svemu tome iz sveta iz kriminalistike. Međutim, kada ona to ostvari, kada postane slavna, ona će morati eto da prosto na svojoj koži istrpi neke, da kažem, kako se to kaže, Bože, eto da vidiš, sada mi vidite stav, pardon, mozak, ali dobro. Tako da će ona ući u taj svet i u tome će joj pomoći dosta Petar. On će joj pomoći financijski, međutim ona će morati da opravdava, sam eto to hteo da kažem, da opravda sve to, odakle joj novac, odakle joj sve to. Međutim, ona će za sve drugari imati, za svako pitanje će imati odgovor i bit će uvek spremna da onako, da iz svake situacije izađe kao pobednik, ako mogu tako reći. I kada ona postane sve to, problem nastaje, drugari, kada ona bude pronađena mrtva u jednoj vili. Svi će se pitati odakle ona tu, šta traži ona u toj vili, čija je to vila, čiji je stav taj luksuz. I oni će tada shvatiti da je Iris jedno jako namazano, inteligentno biće, da su svi oni bili njene marionete, i da je prosto svako od njih bio uloga u njenom životu i da je prosto ona njih iskorišćavala na raznorazne načine i prosto ta njena pamet, ta njena inteligencija, da ona bude, ona je tip osobe, drugari, koja razmišlja 5 koraka unapred i 5 koraka unazad i nekako je uvek spremna i za poraze, i za pobede, i za apsolutno sve. Ona, dakle, njeno telo biva pronađeno kada anonimna dojava dođe do policije i kada eto oni pronađu njeno telo, shvatit će da je ona svirepo ubijena, da je pretučena, pronaći će pušku kod nje i prosto sve onako, sve ono što je Tamara osmislila za
razrešenje i za prosto odmotavanje tog klupka je prosto maestralno. I zato kažem da čini mi se da je prosto Tamara negde dala celu sebe možda kada se radi o ovoj knjizi, jer ja verujte mi da do sada nijednu Tamarinu knjigu nisam čitao, da je ta knjiga u meni budila ovakve emocije, prosto magično i maestralno. Čitam ovih dana u knjiškoj zajednici koliko vam je Iris išla na živce i prosto autorka sama daje čitaocima do znanja da Iris od samog početka ili volite ili ne volite. Slažem se sa tim, ali nekako mislim da trebate nju prvenstveno da shvatite, jer sam ja u pojedinim situacijama i scenama iz ove priče pronašao samog sebe, jer svako od nas traži da bude nešto, da postane nešto, da se za njega čuje, da se za njega zna, da prosto i ovaj moj kanal, na primjer, da bude što veći, što širi, da se za mene čuje, da preglede budu veći. Prosto, njen mozak, njena inteligencija, njena pamet je nešto wow. I čini mi se da do sada Tamara u svojim romanima nije stvorila i kreirala inteligentnijeg i boljeg ženskog lika ili uopšteno lika. Tako da svaka joj čast. I jako se radujem što, iako je Iris mrtva i nema je više, žalim, slušaj mene, jako se radujem što ću, eto, njeno ime i prezime moći da vidim i u onlajnu. Jako se radujem da vidim šta je to što će nam Tamara prosto spremiti. O radnji knjige neću vam puno govoriti više uopšte i možda sam vas malo udavio, izvinjavam se, ali prosto ova knjiga vrišti u sebi da se o njoj govori. Ja se nadam da je u domovima mnogih kuća ova knjiga, u mnogim kućnim bibliotekama i da ste izvukli pouke ove knjige i da nikada, drugari, ne poželite da budete niko drugi, da ne zavidite ničijem uspehu, jer kada neko isključi ovo crveno dugme ispred mene i kada pređe iz online u offline svet, niko od nas ne zna sa čime se neko bori, kakav je teret koji ima u sebi i da sve to zapravo iziskuje sva ta slava, sav taj luksuz, toliko žrtava, da je to prosto nerealno, ali eto. Kažem opet, knjiga mi se svidela, ima svojih mana, ima svojih mrlina, ali sve to pada u zaborav kada knjigu pročitate, kada shvatite šta ste pročitali i kada izvučete pouke iz ove knjige i kada prosto učite kroz Iris, kroz njene postupke, koji eto nisu možda toliko dobri, koje prosto možda nećete opravdavati, ali trebate da je razumete i da prosto je to tako kako jeste. Ni u jednom trenutku, drugari, nisam osetio potrebu da ovu knjigu ostavim sa strane, ni u jednom trenutku me nije opteretila, prosto, kažem vam, nekako me je vukla da je čitam i onako usporenim tempom, ali sam, nažalost, eto, došao i do samog kraja. Kažem opet, možda mi je falio malo moćan kraj, možda mi je falilo da knjiga i radnja ne budu toliko predvidivi, da kažem od, ne mogu reći od sredine, ali tamo već kad je pred kraj. Tako da, eto, to bi negde bilo to, drugari, čini mi se, da kažem opet, ako sam nešto zaboravio, da bitno da napomenem, ja ću to podeliti na Instagram storiju. Hvala Tamari od srca što mi je poslala primerak svoje nove knjige offline u zamenu za iskrene utiske. Jako se radujem njenom uspehu i želim joj sve, sve, sve najbolje, najpozitivnije od sveg srca. To bi bilo to, drugari, mi se vidimo i gledamo i slušamo nekom sledećom prilikom. Ćao!